Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledaoci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, a naš današnji gost je gospodin Davor Kalajžić, nekadašnji diplomata, profesor i jedan od osnivača pokreta MOBA. Poštovanje i dobrodošli. Dobar dan, poštovanje vama, vašoj celoj redakciji, hvala na poverenju i pozdrav gledaocima. Bivši diplomata, čovek koji je prošao Ujedinjene nacije, koji može da nam kaže težinu izglasane rezolucije u Ujedinjenim nacijama, kojom se označava da će 11. jul od sada biti svetski dan sećanja na genocid u Srebrenici. Tako kaže rezolucija. Šta vi kažete na to i o samom načinu izglasavanja? Mislim da smo prošli put pričali dosta na temu političkih posledica koje će doći u sledećim mesecima i godinama vezano za tu rezoluciju. A danas bi možda mogli da govorimo o tome što ste rekli. Ne znam odakle da počnem. Toliko toga ima da se plašim da ću nešto preskočiti, zaboraviti, a sve je jednako važno. Hajde da probamo neko, pa mi pomozite ovaj sa nekim potpitanjima. Evo prvo da vas pitam, prvo i osnovno, zašto se sada uopšte pričalo o tome i zašto je usvojena? Pa mislim da smo to dotakli na prošlom sastanku. Jer nije 30 godina. Da, nego 25, pa dobro. 29 godina je od Srebrenice, 95. je bila Srebrenica, da. Mislim da je to, prošli put smo to dotakli, to je vezano sve za rešavanje takozvanog srpskog nacionalnog pitanja na Balkanu, gde treba Srbe uterati u neki manji prostor, prethodno ih satanizovati, staviti im tu stigmu, izazvati sveopšti talas kajanja, srama i prihvatanja faktički svega onoga što se planira da se nametne Srbiji, a to je prevashodno i vidimo, već u toku je teritorijalno smanjenje, ukidanje Republike Srpske, stvaranje Velike Albanije i tako, znači to su sve projekti koji idu na štetu srpskog nacionalnog korpusa i to treba odraditi što pre, što brže, imaju za to odlične saveznike među sobom ovi napolju, ali takođe oni imaju odlične saveznike ovde unutra među nama, naravno pritom se misli na Aleksandra Vučića i celu vladajuću koaliciju, da ne zaboravimo Dačića i sve ostale koji su u stvari samo pioni u toj šahovskoj partiji. I to je cilj zašto to sad žure sve da urade. Sumnjam, odnosno mislim, da će onog trenutka kad on to bude uradio još par nekih stvari vezano za multinacionalne kompanije, da će ga onda maknuti, jer maknuli su sve prethodne igrače svuda na kugli zemaljskoj koji su im završavali i odrađivali poslove, pa će naravno doći moment i njega da maknu i zato žure da ga potroše što pre, da ga spale. Čak i on u svom neznanju, a želeći da ispadne jako pametan i požrtvovan ovde u našoj javnosti, rekao pa evo to sad je prvi ekser u mov kovčegu i tako dalje. Dakle, on jeste dobio nekakav ekser, ali on još uvek ne shvata da će biti, da je u stvari već žrtvovan, potrošen i da iz njega samo cede poslednje atome snage. Dobro, šta znači kada se rezolucija usvoji ovakvim glasanjem? 193 zemlje su članici Ujedinjenih nacija, 190 mislim da ima pravo glasa, je li tako? Ništa to u principu ne znači. Te rezolucije Generalne skupštine nisu obavezujuće, to sam već objašnjavao, one imaju samo istorijsko pamćenje, što nije mala težina, i imaju samim tim svoju političku težinu, što je takođe jedna ozbiljna stvar. Niko nije dužan da ih se pridržava, ali ostaje zapisano. Ostaje zapisano i u budućim generacijama i u budućim sednicama će se u nekom momentu, kad to bude potrebno i zgodno, neko na to pozivati. E sad, u ovoj rezoluciji ima nekoliko stvari koje nisu naivne, bez obzira što nisu obavezujuće.
Prva je stvar koja nije naivna je da se u rezoluciji lepo kaže da proces kažnjavanja za takozvani genocid u Srebrenici nije završen i da mora da se nastavi. Drugim rečima, ovih do sad negde oko 50-ak, čini mi se, Srba, samo Srba, je osuđeno na nekih 7-800 godina zatvora. Njih nekoliko ovih glavnih, Karadžić, Mladić i još par njih, su osuđeni baš od strane Haškog tribunala, imenom i prezimenom, zbog genocida. I ta reč genocid se nalazi u tim presudama. A ona ostala većina njih, od 43, 4, 5 koliko li, su zbog ratnih zločina, masovnog proterivanja, iseljavanja itd. itd. Tako da postoji taj zločin genocida koji je Haški tribunal, kako da kažem, brendirao, a onda mi opet znamo da Haški tribunal ima prilično klimav legalitet, da ne kažem legitimitet, tako da sve to stoji na klimavim nogama, ali nažalost stajaće i u udžbenicima, jer ta rezolucija predviđa upravo to da se otvori istorijsko nekakvo pamćenje. I to se prevashodno odnosi na Srpski nacionalni korpus, gde će oni insistirati, a mi znamo ko nam pravi udžbenike i ko nam štampa udžbenike. Isti onaj koji je predložio ovu rezoluciju. Da, nažalost, tako. Tako da će oni, nema sumnje, ja to očekujem da će se desiti u budućim štampanim izdanjima, da će i to ući kao jedna lekcija, jedno poglavlje, i da će naša deca i sledeće generacije, deca, dece i tako dalje, učiti o tome i biti indoktrinirani, odnosno kontaminirani, to je moj izraz, kontaminirani time da je izvršen zločin u Srebrenici, a onda kad malkice samo zagrebete po toj stranici, bit će da su to sve bili samo Srbi koji su učinili taj genocid. I to je taj posredni način na koji se vrši stigma celom narodu. Znači, iako, pazite sad, to je jedan vrlo zanimljiv detalj, iako u samoj rezoluciji nigde ne postoji reč Srbija, Republika Srpska, Republika Srbija, i ne odnosi se, i napisano je šta više u jednoj od tačaka rezolucije, da su zločini individualni, a ne kolektivni, i zaista jesu pomenutih nekih skoro 50-ak ljudi i 700-800 godina zatvora. Bez obzira što to piše tako u rezoluciji, potpuno je jasna namera i cilj tvorca i sponzora rezolucije, da u suštini na duže staze baci stigmu na kompletan srpski nacionalni korpus. Što nije ni prvi ni poslednji put, jer za tim ide onaj paralelizam, da se ne vraćam na prošle naš emisiju Susret, gde sam rekao to će se prelivati, njihova je želja da to preliju na Kosovo, pa će onda biti tamo ganjanje oko toga koliko je Srbija počinila genocidi na Kosovo, i znači ide se u tu totalnu stigmatizaciju, čiji je krajnji cilj, osim razbijanja Srpskog nacionalnog korpusa, kažem, gašenje Republike Srpske, stvaranje Velike Albanije, plaćanje ratne oštete, što će doći na svoj red, i generalno sabijanje Srbije u takozvani Beogradski pašaluk. I sad pazite ovako, spomenuo sam, znači, ne mogu odjedan put svega da se setim. Imali smo neke slike, ja se sad više oko ovih političkih poruka i pozadina, ako mi dozvolite, ako nemate još nekih dodatnih pitanja, ja bih prešao na nešto dalje. Da, ja bih vas samo još pitao za sam način glasanja. Dakle, 84 za, 19 protiv, 68 uzdržanih, 20, to nigde ne bi bilo, koji nisu prisustvovali, nisu glasali, nigde ne bi prošlo tako nešto da se glasa. Pa nije baš tako, nije baš tako. Nije baš tako, kako su glasanje u našoj skupštini ovde. A dobro, mora da ima kvorum da bi moglo se glasa. Pa očito jeste valjda bio tamo neki kvorum. Kvorum čine i oni koji glasaju protiv i oni koji su uzdržani. Ali kod nas u skupštini mora 126 da glasa za. To je polovina od svih ukupno. Znači, ovamo bi moralo da bude, ako je 90, znači
96 bi trebalo da bude za... Pa oni su imali 84, bitno je koliko je ljudi bilo prisutno, odnosno koliko predstavnika je... Znači, moglo je da bude troje prisutno i dva prema jedan su mogli da usvoje. Pa, u prilike je ta generalna skupština, to pijačaranje, ako se sećate, prošli put sam taj termin, to je njihov interni termin. Da. Ona i služi upravo tome, da se tamo nešto isforsira, da se tamo nešto zapiše i da se eventualno oko toga posle može da trguje cenka i tako dalje. Tako i ovom prilikom. Nije to uopšte bila, kao što ovde predstavljaju, neposećena skupština i da je dve trećine čovečanstva glasalo protiv. To nije tačno. Naravno da lažu ovde sve. Znači, 84 glasa za, 68 uzdržanih, 20-ak koji se nisu, ne znam ni da li su čak bili prisutni u sali, ali u svakom slučaju nisu hteli ni da glasaju, i koliko je bilo protiv, nije bitno. Mali je broj. E sad pazite ovako, da se vratimo par nedelja u prošlost. Ako se ja ne varam, i o tome smo pričali, Vuk Jeremić je otrčao tamo, ponudio svoje dobre usluge i otrčao da to amortizuje, da spreči da to ne bude tako. Jer krajnji skor je ovaj, 84 prema 16, jel? 19. To nije dobar skor. To nije dobar skor. Dobar skor bi bio da je uspeo Vuk Jeremić, na primer, da lobira kod onih uzdržanih 68, da barem njih pola ne bude uzdržano, nego da bude protiv izglasavanja rezolucije, dakle, Srbiji u korist. Ili da je možda i od onih 22 koji nisu hteli da se pačaju, odnosno mešaju u sve to, da je bar pola od njih isto. Onda bi situacija bila kompletno drugačija. Drugim rečima, kao što sam i pretpostavio i izgovorio ovde, njegova misija tamo je bila društveno i državno neproduktivna i nepotrebna, ali je on to iskoristio za neke svoje ciljeve, uspeo je tamo da stupi u kontakt i da pokuša, vidjet ćete sledeći put kad se bude birao generalni sekretar, eto Vuka Jeremića ponovo među kandidatima, sa željom da bude izabran. To je bio cilj njegove posete. Ovaj je to pustio. Vidjet ćemo u nastupajućim danima da li će biti povika na Jeremića iz strane vladajuće koalicije. Možda će se neko setiti da kaže da on nije odradio praktično nikakav posao. Ali vidjet ćemo, kažem, neću da prejudiciram o tome. Da, evo gledam ove države koje su bile uzdržane, a u pitanju su muslimanske zemlje i tu... zaista čovek kad pogleda ima neki koji su... Naši kreditora. Da, evo, Ujedinjeni Arapski Emirati. Eto ih. Pa onda imamo ovde isto od tih, ajde kažemo, muslimanskih jakih, samo o njima pričamo, imamo Oman, imamo zatim Alžir, Bahrein i tako dalje. Dakle, tih nekih država koje jesu, hajde da kažem, muslimanske jake zemlje, Liban i ostalo, i koje su bile uzdržane. Što je, pa ne radi se ovde o zločinu genocida zasnovanog na verskoj osnovi. Nije to bio primarni. Ovde se jednostavno radilo o tome da se proglasi genocid. Pazite, mi ovde ne znamo, genocid može da bude proglašen i kada oduzimate decu od roditelja. Nažalost, mi imamo slike u Srebrenici, mi znamo da je bilo odvajanja isto, ono kao, ajde vi, žene i deca, idite tamo u autobuse, izvešćemo vas na sigurno, a ove ostale su. To sam isto rekao, znači, nemojmo se zavaravati, tamo je bila prisutna misija Ujedinjenih nacija. Najkrivi, prvo optuženi za zločin koji se desio u Srebrenici su Ujedinjene nacije. Znači, nisu ni Mladić, ni ovaj, kako se zove, Karadžić, ni ostali koji su optuženi za genocid i presuđeni, nego ovi iz Ujedinjenih nacija koje niko ne dodiruje do dana današnjeg i koji su potpuno zaboravljeni. I to je kriminal, zato što je Ujedinjene nacije su proglasile zonu bezbednom i poslale svoje trupe da tu zonu čuvaju. U toj zoni te trupe nisu sačuvale ništa i zona nije bila bezbedna i na njihove oči i pred njih, u njihovom prisustvu je izvršeno to što je izvršeno. Izvršeno je to da je po izveštaju tih prisutnih iz Ujedinjenih nacija,
snaga, mirovnih, došao kod nas u UNMIK, odmah izveštaj da se radi otprilike o 1800 ubijenih. I to je ta cifra. Sve preko toga što sada oni nagruvaju, to je umro tamo neko, ne znam gde, pa ajde brže ovamo, transportuj ga i proglasi ga za žrtvom genocida. Znači, Ujedinjene nacije snose najveću odgovornost za zločin počinjen u Srebrenici. U Ujedinjenim nacijama, nažalost, niko nije odgovarao za to što nije radio posao koji im je poveren rezolucijom. I Ujedinjene nacije su krive za to što je uopšte došlo do toga da se raspravlja o nečemu što se zove genocid, kada postoji interni izveštaj o tačnom broju žrtava. I država Srbija, a ni Republika Srpska, to nisu nikada potegle kao nešto zvanično, kao nešto jako bitno i kao prvu osnovnu kontrameru na ovo sve što se spremalo. Jer mi smo mesecima unapred znali šta se sprema, a nismo preduzimali ništa. Ne, u stvari lažem vas, izvinite, poštovani gledoci, šili su zastave. Šili su na hiljade i hiljade zastava, tako da je to bila ta kontramera. Mesto se kaže, ajde da izvadimo, u Ujedinjenim nacijama postoji arhiva svih dokumenata, svih izveštaja. Prema tome, vrlo je lako bilo tražiti da se izvadi taj izveštaj misije Ujedinjenih nacija tamo u zaštićenoj zoni i da se vidi šta su oni napisali. A ja znam šta su napisali, ja sam to čitao, imao na svom stolu. Tako da to je prvi veliki promašaj. Drugi veliki promašaj, evo sad bi ja prešao na ono što me niste pitali, ako mi dozvolite. Samo bih hteo da još jednu stvar da vas pitam u vezi sa samim Ujedinjenim nacijama. Dakle, videli smo da i ove zemlje koje su bile uzdržane, da su mnoge ipak priznaju genocid, ali da nisu htele da glasaju za, zato što verovatno iz nekih, svaka zemlja ima svoj interes. E sad, neke zemlje su očigledno naterane da glasaju za, na primjer Crna Gora, ja sam ubeđen da je naterana da glasa za Severnu Makedoniju. Pa dobro, vi ste diplomata, vi to bolje možete da kažete. Da, da. Ja mogu bez rukavica da govorim, a i nisam diplomata, tako da ja više onako narodski, što bi se reklo, Severna Makedonija, sama Bosna i Hercegovina, gde u pitanju, dakle, narušen vitalni interes srpskog naroda time što je ministar inostranih poslova te države bez koordinacije sa... Bez konsenzusa. Tako je, znači, on je savjetovan... Praktično samo inicijativno. Pa, praktično. Recimo da se konsultovao samo sa jednim članom predsedništva, da, da. I da je ignorisao stav ostalih naroda i da je on tako prekršio taj Ustav Bosne i Hercegovine. Ali Ustav Bosne i Hercegovine prekršen bezbroj puta, tako da ne vidim razlog da se to ne desi još nekom prilikom, bit će prilike, nažalost, da se to opet desi. Ali hteo bih da vas pitam za, evo, na primjer, kad vidite neke zemlje koje stvarno nemaju, neko bi rekao, nemaju veze sa svim ovim, na primjer... Ostrva. Da, na primjer... Evo, imate zemlje poput Fidžija koje su glasale za, pa onda imate... Pa to su američke baze, ja ih zovem uprošćeno američki dominioni, mada to zvanično ne postoji, ali... Ali to meni nije čudno, meni je, na primjer, interesantno to što je Ukrajina bila za. A, imam danas ekskluzivu za vas sa Ukrajinom, ali o tome ćemo malo kasnije. Dobro. Tako da objasnit ćemo i taj segment. Dobro. Pazite ovako, tamo ko je glasao na toj Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, u principu su prisutni članovi misije pojedinih zemalja, ambasadori pri Ujedinjenim nacijama, ili njihovi neki zamenici, u najgorem slučaju, ako je baš nešto potpuno bez veze na dnevnom redu, onda možda bude i neki otpravnik poslova, maltene. Uopšte nije običaj da se tamo na Generalnoj skupštini pojavi predsednik neke republike. To baš nije ovako nešto uobičajeno. Nema potrebe za tim, jer, kažem, postoje stalni predstavnici, stalne misije svih zemalja
i oni su ti koji tamo sede, oni naravno od svojih vlada dobiju odgovarajuće instrukcije i na osnovu tih instrukcija tamo glasaju. Sam dolazak Vučićev u Ujedinjene nacije da prisustvuje jednoj rezoluciji u kojoj se ne spominje ni slovo S od Srbije. Nije normalno. Potpuno je nenormalno. Znači, postavlja se prvo i osnovno pitanje ovde, šta ti tražiš tamo kada se uopšte ništa od svega toga formalno, pravno i zvanično ne odnosi na Republiku Srbiju? Šta ćeš ti tamo kog đavola? Ajde da je, ne daj Bože, došao, recimo, Dodik. Ili što bi bilo možda logičnije da dođu sva tri člana koliko ih ima predsedništvo, jel? Iako oni međusobno ne mogu nikako da se upare. Ali ajde da kažeš da je došao Dodik, pa da ono, ajde, ima neke svrhe, on je deo te Republike Srpske, svi ovi optuženi su praktično iz Republike Srpske, pa to bi imalo nekog smisla i neke veze. Ali šta ćeš ti tamo, Aleksandre Vučiću, sa sve onim pajacima oko sebe i pritom još nosiš na navijački način državnu zastavu? Pazite, u Ujedinjenim nacijama su se desili neki presedani koji će ostati zabeleženi u istoriji Ujedinjenih nacija i, nažalost, nosioci tih presedana, odnosno nosilac, bit će Aleksandar Vučić. Prvi presedan se desio na onom savetu bezbednosti prošli put, kad je on teo da se ganja sa Kurtijem i kad je predsedavajuća oduzela reč predsedniku jedne države. Bez obzira što on nije predsednik Srbije, je para predsednik, ali tamo fingira i tamo ga prepoznaju kao predsednika. Znači, ona je oduzela reč jednom predsedniku države. Doduše, oduzela je reč i Kurtiju koji nije država. Pa se onda drugi presedan desio na prošlom zasedanju Saveta bezbednosti, gde mu je predsedavajuća takođe oduzela reč na taj način što mu je rekla: nemoj da lažeš, prekini da lažeš. Zamislite vi da se, pa to nikad u istoriji Ujedinjenih nacija bilo na Savetu bezbednosti. Pa kad se ruski i američki ambasador pri stalnim misijama posvađaju na Savetu bezbednosti, pa oni ne kažu jedan drugom u lice: nemoj da lažeš. Oni nađu neki malo prijatniji rečnik da kažu: tamo ste radili ovamo, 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 a ovde radite ovo i ovo, imate dvojne standarde. To je kao meka varijanta da kažeš nekome da laže. Ovo mu kaže: nemoj da lažeš. To je takav skandal, takva bruka i sramota. I treći skandal koji on upriličio u Ujedinjenim nacijama je to bilo da je ogrnuo državnu zastavu. Sad pazite, postoji zakon ovde u Republici Srbiji, zakon o himnu, grbu i zastavi Republike Srbije. I potpuno jasno i glasno, precizno, propisano kad, šta i kako može da se upotrebljava, ali takođe je propisano i posle je to razrađeno u Krivičnom zakoniku, kakve su zloupotrebe u pitanju i kakve kazne mogu da, sankcije znapalo da budu za te zloupotrebe. I vi sad imate jednog predsednika države, što je nezapamćeno, da je došao sa zastavom na leđima, kao da je došao na fudbalsku utakmicu. To nikad niko u Ujedinjenim nacijama nije uradio. Zamislite Putina da dođe ogrnutog ruskom zastavom, ili Bajdena američkom, ili Sija kineskom, ili da ne nabrajam dalje. Znači, to je skandal nezapamćen. Pa je onda još blago izvoleo da uradi, da izvinete, da slini i da balavi i da tu zastavu upogani svojim telesnim tečnostima. E, za to bi morao da odgovara. Zato što po zakonu svako skrnavljenje zastave ima odgovarajuću sankciju. Enoga Arifi, iz Preševo, čini mi se, predsednik opštine Preševo, je pre neki dan kažnjen finansijski, mislim, sa 50.000 dinara, zato što je srpsku zastavu tamo na odgovarajući način oskrnavio, odnosno nije upotrebio na pravo zakonom dozvoljen način. Jer zakon, doduše, nigde ne zabranjuje da se slini u državnu zastavu. On je doneo bilo kakvu zastavu. On je doneo pravu, pravcatu, zvaničnu državnu zastavu.
Znači, to nije bila navijačka zastava, nije bila ona zastava koja se vijori po banderama na Kosovu i Metohiji tu i tamo. Ne, to je bila zvanična državna zastava. Nigde ne piše da ne sme u nju da se slini, ali izvinite, ako ja i vi sad izađemo na ulicu i krenemo da pljujemo i slinimo u zastavu, zamislite šta bi nam se dogodilo. A tako, dobro, ali imate i ljubljenje zastave i ostalo, znate kakvi smo mi, znači mi, iako to nije propisano nikakvim kanonom, ljubimo ikone u crkvi i ostalo, što... Jeste, ali to ne može da se radi. Nigde nije, da kažemo, zvanično, ali hteo sam ovo da vas pitam, pošto ste pomenuli ste to, te presedane i ostalo. Presedan je i da nije usvojeno konsenzusom, je li tako? Da se obično te stvari usvajaju u dogovoru. Gledajte ovako, znači pijačarenje, to je onaj termin koji sam već upotrebljavao. Ili oni to zovu u originalu tamo talking show. Znači, pre nego što će se desiti zasedanje Generalne skupštine po nekom pitanju, predstavnici stalnih misija pri UN-u međusobno komuniciraju i usaglašavaju svoje stavove. I to je to što prethodice, i kad se izađe na samu skupštinu, onda se već znaju karti i raspored glasanja. Tako da tu pominjati konsenzus ovo, jo, nema potrebe, oni su već sve prethodno dogovorili i usaglasili. I u drugim rečima, ti dogovori i usaglašavanja, to je to pijačarenje koje se dešava iza kamera, iza zatvorenih vrata, koje prethodi svemu, i onda samo dođe onaj tehnički deo, pritisneš tamo dugme, glasaš i to je to. Tako da ne bi se ja oko tog detalja previše zadržavao, to sve zajedno nije bitno. Bitno je, kažem, da je izvršen performans, jedan suludi, sumanuti. Ne znam koliko su naši gledoci imali želje i prilike da vide i video isečke i svega toga u tom momentu kad je on zagnjurio glavu u zastavu i krenuo da pravi svoj performans. Ona prva iza njega savjetnica, ne znam kako se zove, ona je uskočila brižna da mu nije pozlilo, a ona druga savjetnica iza njega, Suzana, ona je brže bolje izvadila mobilni telefon i počela se smeje, iskočila i krenula da ga od pozadi sleđa slika u tom u jednom kezu i tako dalje. Znači, to je bila jedna krajnje ružna, odvratna scena, pogotovo što je i ona prethodno dobijala na zasedanjima opomene zbog mobilnog telefona i korišćenja mobilnog telefona. Tako da sve zajedno, kažem, pre svega, šta je on tamo radio, koga je zvao, zbog čega je on došao na neku sednicu gde se Republika Srbije uopšte nije pominjala, niti je se to formalno pravno, podlačim, ne dotiče. Koje su reperkusije za Bosnu i Hercegovinu? Pa sama rezolucija, nažalost, tu moram da se složim sa svima koji su to rekli, pa i ovima iz vladajuće koalicije, sama rezolucija će samo produbiti jaz između svih entiteta. Tu nema nikakve dileme, a umesto da smiri situaciju i da dovede do nekakvog pomirenja, od tog nema ništa, rasplamsaće se i dalje nove strasti i nema sumnje da će ta Republika Srpska, Dodik je sad najavio, to je raspisivanje izlaska iz Republike Srpske iz Federacije, on je to najavljivo do sada više navrata, nije mu to prvi put pa se nije desilo, ne verujem lično da će se desiti ni ovog puta, nego to je jednostavno jedan odgovor međunarodnoj zajednici na ovo, šta drugo da im odgovore kad su sad stavljeni pred svršen čin, samo mogu tako malo da talasaju, što bi rekao naš narod. Ne verujem, kažem, da će doći do toga da se oni otcepe u pravom smislu te reči, ali će tenzije na taj način stalno biti održavane, pa čak i amplifikovane, izvinjam se, domaća reč, pojačane, umnožene, da. Tako da to sve zajedno nije dobro, ali polako vidjet ćete, prelivaće se sad i prema Kosovu. Jer i prema Kosovu Kurti je već zaoštrio tu retoriku, ovi ga kao fol kritikuju javno, a privatno ga tapšu po ramenu i kažu samo udri, brate, cepa i to sve što mi nismo smeli, ti udri, mi ćemo da pričamo kako se ne slažemo s tobom i ovo i ono, ali suštinski nećeš dobiti nikakvu kaznu. I zaista mi vidimo da za sve što on radi, oni ga javno kritikuju, a kaznu nikakvu ne dobija. Mada će na Kosovu biti vanrednih izbora na jesen i Kurti će to odraditi, siguran sam, evo jedna
ekskluziva za vaš kanal, da dobio sam informaciju da Kurti aktivno sprema da sruši vladu i da se ide na vanredne izbore na Kosovu negde tamo na jesen, zato što smatra da je strahovito jak u ovom trenutku i potrebno mu je da tu svoju snagu još više materializuje, jer će ljudi sad još više glasati za njega obzirom na to kako je sredio situaciju i kako sređuje situaciju na severu, a ne samo na severu, nego kompletnu Srbiju kako nokautira. Tako da će dobiti po svemu sudeći još više glasova, a kad bude dobio još više glasova, onda će imati jako dobar odbrambeni mehanizam prema ovim strancima, radi se prvenstveno o Amerikancima. Znači, kojima to stvarno ima teranje i NATO. Da, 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 da. Znači, oni... nije to da oni njemu kažu radi šta hoćeš, a onda javno da ga... Ne, radi šta hoćeš s tim što Amerikanci mu daju neke limite i kažu, ej, slušaj, do, sad si došao do neke linije, nemoj dalje da nam otežavaš. Međutim, on ne, on ide dalje džono. Zašto je to tako? Zato što mu Nemci daju carte blanche i da radi šta hoće, koliko hoće i dokle hoće. Zašto Nemci to njemu daju? Zato što Nemci na taj način udaraju neke kontre Amerikancima. I tu se sad prelama ta globalna, taj EU odnos prema Americi, i Kurti je tu odlično shvatio celu tu priču. Tako da, da skratim, znači ići će se tamo na vanredne izbore, on će još više ojačati, što znači da ćemo mi ovde imati još mnogo, mnogo više problema, a tek kosovski Srbi će još više napuštati Kosovo i Metohiju. Zašto sada ne bismo rekli otvoreno, dakle, ove zemlje koje su, kako ste vi rekli, podstaknute da glasaju za rezoluciju, ja sam odmah pomenuo Crnu Goru, pa to uopšte nije dobro za Crnu Goru. Makar su mogli, eto, u kontekstu te antisrpske politike, makar da budu uzdržani. Pa, ili jednostavno da ne glasaju uopšte, a ako su glasali za, zar to ne otvara podele u samoj Crnoj Gori? E pa gledajte, ovako stvari stoje. Mi smo naučili da gledamo oko sebe svojim očima i iz svojih čizama, kako to narod kaže. A diplomatija je nešto drugo. Diplomatija gledaš svojim očima, ali iz njihovih čizama. Znači, mi moramo da shvatimo da Crna Gora, to što on radi i što se nama ne sviđa ili što nama liči na podelu, na razdor, jačanje i tako dalje, možda to nama tako izgleda i tako liči, a možda njima tamo to odgovara i oni žele, odnosno njihovi mentori to žele i podstrekavaju. Tako da ne možemo biti toliko jednostrani u tom pogledu, moramo da pogledamo i iz njihove perspektive, iz njihovih čizama, šta oni misle da time dobijaju i šta postižu. Tako da to je jedno trik pitanje. Dobro, a da, ali mi znamo da je srpski narod ustao u Crnoj Gori. Dakle, sad ja ne očekujem građanski rat, ali sigurno da ovo ne ide na ruku toj vladi koja je izabrana srpskim glasovima i predsednika koja je izabrana srpskim glasovima. Jeste, ali to nema u suštini nikakve veze, ajmo da pogledamo šta je realnost. Ovo su naša viđenja i osećanja i razmišljanja u tom pravcu. A šta je realnost? Da li je Crna Gora povukla priznanje Kosova, kao što smo se eventualno nadali, da će se desiti ako ove što sve ste nabrojali, srpske snage, da tako kažem, odnesu neku prevagu. Da li je, znači, otpriznala Kosovo? Nije ga otpriznala. Da li će ga otpriznati? Neće. Šta se desilo sa rezolucijom? Da li su glasali za rezoluciju u Srebrenici? Jesu. I u svom parlamentu i sada ovde. Da, znači glasali su protiv sada. Jesu umeđu vremenu kao stavljali neku šminkicu, malo neke amandmane, pokušavali nešto malo da ispeglaju, da zamažu oči. Kome da zamažu oči? Pa nama. Da nam zamagle taj pogled koji mi imamo i svoji čizama prema njima. Tu je cela poenta u toj diplomatiji, ja to stalno, nažalost, podvlačim uzaludno, gde vi morate da obezbedite da država ima svoje diplomatske kadrove na prave
razumne, sposobne, obrazovne, sa intuicijom i dobrim kontaktima, koji će na vreme primetiti šta se dešava u zemlji domaćina i o tome brzo obavestiti ovde centralu. I ne samo obavestiti, nego uz obaveštenje im poslati i prateći materijal koji se zove preventivna strategija ili kako ćemo postupati u slučaju scenarija A, B ili C. Običaj je da se ima uvek preventivna strategija prateća u scenariju A i B, a poželjno je da bude i scenariju C. Znači da imamo tri nekakva različita odgovora na nešto što očekujemo da će se desiti, a oni su anticipirali, predvideli da će se desiti. Mi to u diplomatiji našoj nemamo, niti ćemo imati. I ponavljam, opet imali smo i tu obaveštajnu komponentu, taj SID koji je rasformiran, razglavljen, koji je bio izuzetno bitan, jak, po meni čak i najjača služba obaveštajna koju je imala bivša Jugoslavija, odnosno bivša Jugoslavije, i koji su ovi ovde majstori, žuti su ih ugasili, mislim, još 2008. 2009. tako, a ovi dalje se nisu interesovali da to rehabilituju. Tako da, eto, to je sve posledica toga. Pa kako posledica, imamo istu posledicu i u Savetu Evrope, imate tamo ovu Grubišićku, valjda, iz G17, čini mi se da je ona još uvek naš ambasador pri Savetu Evrope, pa mi imamo sad problem sa ulaskom Kosova u Savetu Evrope, hoće ući, neće ući, ući će! Da li će ući sad, ili će ući za mesec, pola godine ili godinu, da, to je sad potpuno nebitna stvar. Ali bitno je da mi smo mi izgubili nekoliko godina, ne nekoliko meseci. Ja sam bio na Kosovu u Savetu Evrope, razgovarao kad je došla tamošnja šefica, prva neka Maggie Nicholson, i sa kojom sam imao gomile sastanaka i zajedničkih nekih turneja i tako da, gde sam video šta se sprema, to je unazad, znate koliko, 15 godina. Ovi ovde na to uopšte nisu pet para davali, niti obraćali pažnju. Tako da, eto, diplomatija, to nemojte da pominjete, to je rak rana Srbije. Ukrajina koja je glasala za? Pa naravno. Ajmo drugu ekskluzivu, jel može? Jedna mala digresija. Mi imamo veliki diplomatski problem sa Ukrajinom i sa Rusijom. Sa Ukrajinom imamo problem kao fol balansiramo, Ukrajina ne priznaje Kosovo i zato mi priznajemo teritorijalni integritet Ukrajine u granicama koje ima je primljena Ujedinjene nacije, iako nas ne priznaje niko u granicama u kojima smo primljeni Ujedinjene nacije. A istovremeno mi kažemo da je Rusija agresor, napisano i potpisano od strane Vučića. Tiranska deklaracija. Tako je, tiranska deklaracija, da, ali ovog Vladimira Putina treba suditi pri Haškom tribunalu za ratne zločine, opet u tiranskoj deklaraciji potpisano. Da li jednokratnu pomoć finansijsku za oporavak srušene Ukrajine, koju su srušili Rusiji u agresivnom ratu, opet potpisano. Isporučujemo im naoružanje onoliko koliko hoćeš, stalno samo lete avioni i šibaju tamo Krušik, onda ima u Kruševcu jedna ispostava gde prave ove automobilske gume, zamislite, prave i granate. Nije, zaboravio sam, nije ni bitno i tako dalje. Znači, mi i istovremeno priznajemo, znači, teritorijalni integritet, drugim rečima, ne priznajemo da su Krim, Donbas i tako dalje delovi Rusije. I mi se tu sad nalazimo u jednom procepu u koji tonemo sve dublje na strani Ukrajine, a protivno Rusiji. Koja to toleriše? Koja to toleriše maksimalno zašto? Pa zato što je, nažalost, poštovani gledoci, ona od nas digla ruke. I nismo je mi više toliko važni. Rusija ovde ima samo neke finansijske interese i dok ima te finansijske interese, oni će... Znači, nema strateške uopšte. Pa nema nikakve strateške. Kakav strateški interes kad Lavrov nije mogao da sleti avionom u sred Beograda? Tu je pao taj strateški interes. Sećamo se, ima jedno koliko godinu dana. Nisu mu dozvolili prelet i gotovo. Tu se srušila cijela priča. Šta sad treba Rusija da ratuje sa pola Evrope,
da pređe preko Moldavije, preko Rumunije, možda čak i Bugarske, da bi izašla ovde, došla do Beograda i da bi nam napravila koridor da možemo sa njima da budemo spojeni. Jer kao što vidimo, vazdušni koridor ne radi. U slučaju nekakvog ratnog stanja, potrebne pomoći, ovo kako će da doleti kad nisu pustili Lavrova, treba preleti tri NATO zemlje. Od tog nema ništa. Znači oni su digli ruke i otišli su tamo prema istoku gde imaju granicu sa Kinom, imaju granicu sa gomilom tamo zemalja faktički preko, i oni razvijaju taj BRICS, to Srbija nije deo toga, Srbija rekla nećemo u BRICS zato što hoćemo u Evropsku uniju, prema tome Rusija nema više osim finansijskog tog Gazproma, odnosno tog celog naftnog potencijala, ona nema nikakav interes za Srbiju. Čak nema više interes ni za pravoslavlje, jer kao što vidimo, Srpska pravoslavna crkva ide prema unijaćenju. Ruska pravoslavna crkva je još uvek izrazito protiv toga. Tako da i u tom verskom pogledu mi se razilazimo u potpunosti. Ali, počeo sam sa ovim, pa evo, još da vam kažem ovako. Evo, baš juče sam od svojih prijatelja iz Rusije dobio jedno obaveštenje, koje ovde nikada nije objavljeno. Evo mi ga sad, poštovani gledoci, ponovo jedna ekskluziva, uvek za Balkan Info, hvala vam. Jedna ekskluziva, evo ovako. Aprila meseca 2024. godine, Kosovo i Ukrajina su imali zajednički sastanak u Ukrajini, odnosno predstavnici Kosova i Ukrajine, konkretno ko u pitanju, šef glavne obaveštajne službe ukrajinske vojske, Kiril Budanov, i bivša ministarka spoljnih poslova takozvano Kosova Meliza Haradina, i gle kako čudno prezime, su imali sastanak radni na kome su dogovorili neke vrlo interesantne stvari. Iako, da se setimo, Ukrajina ne priznaje Kosovo, jel? I cela ova naša filozofija, o kojoj sam sad malo prepričao, državna, se zasniva na tome da je Ukrajina nama izrazito prijateljska zemlja zato što ne priznaje Kosovo, odnosno priznaje naš teritorijalni integritet. A ispod žita, evo ga dokument iz aprila ove godine. Šta su ovo dvoje dogovorili? Dogovorili su se da prošire saradnju na planu bezbednosti, i to u pravcu koji će im omogućiti da zajedničkim snagama osnuju kampove u kojima će se trenirati diverzantske i napadne, kako se oni kažu, ove, kako se to zove, udarne grupe koje će se koristiti, pazite sad ovo, koji će se koristiti prema neprijateljskim zemljama Srbiji i Rusiji. I sad dalje da ne čitam to sve i tako dalje, pritom to kaže da je postignut bilateralna saradnja na polju security, znači sigurnosti. Pazite, bilateralna saradnja može da se postigne samo na nivou država koje međusobno imaju bilateralne odnose. Drugim rečima, prepoznaju se, imaju ambasade, ambasadori. Eto kako mi sarađujemo i šta nam sprema naša bratska Ukrajina, koju tako srdačno naoružavamo i koja nas podržava u toj teritorijalnoj celovitosti. Dalje, da ne čitam, nije toliko ni bitno. Šta se sada tu može uraditi? Naša diplomatija bi trebala, šta bi bilo rešenje? Rešenje bi bilo to da se prekinu svi odnosi sa Ukrajinom posle ovako nečega, gde se planiraju zajedničke terorističke organizacije, odnosno ispadi prema i Srbiji i Rusiji. Glavni treneri, to sam, nisam vam pročitao, ali tu piše, glavni treneri će doći iz Ukrajine i već su došli na Kosovo. Kosovo je umeđu vremenu, pazite sad ovu interesantnu stvar, i to ovde piše, Ukrajini je isporučilo neka oklopna vozila, oklopna vozila, i sprema se da im isporuči veću količinu naoružanja, kao i opreme za izvršenje sabotaža protiv Rusije i operacija unutar Srbije.
Znači oni planiraju da pređu administrativnu liniju i da udare negde u... Ovo je jako sada ozbiljno i indikativno i ukazuje na to da mi zapravo sa tom Ukrajinom ne bi smeli da radimo to što radimo, jer nam oni vraćaju na izuzetno loš način, odnosno spremaju se da nam vrate na taj način, još nam nisu vratili, ali ovo je nož u leđa. A vidite ovako, ta Ukrajina neće postojati više kao takva država. Ona će se raspasti i ove sve teritorije koje je Rusija osvojila ili vratila, kako ko gleda, oni će to zadržati i verovatno će zadržati još mnogo toga novog. Pa će onda neke okolne zemlje, evo to već vidimo, teritorijalne aspiracije Poljske i još neki drugi da uzmu delove Ukrajine. Znači Ukrajina kao takva više uopšte nije faktor koji bi trebalo da zabrine Srbiju, da li će sad neka Ukrajina priznati Kosovo ili neće priznati Kosovo. Pa baš nas briga. Ovog puta baš nas briga. Trebamo da postavimo stvari na svoje mesto i da se opredelimo u spoljnoj politici šta da radimo i kako da radimo, a ne da cmizdrimo i slinimo u zastave, kao da smo navijači na utakmici OFK Beograda. Znamo da je bio Kuleba u Beogradu i supruga Zelenskog. Prvi put. Prvi put su bili u Beogradu, imali... I Tamara Vučić ih je primila, ugostila i imali su ovde... Pa poslednje to što je bilo, imali su neke diplomatske sastanke, dogovor. Znači, srpska generalno, srpska spoljna politika doživljava fijasko za fijaskom, promašaj za promašajem. Slušam sinoć, odnosno jutros, komentare ovih naših domaćih političara, opozicionih takozvanih, koji kažu da je to veliki gubitak, da je Aleksandar Vučić, mislim da je Ponoš to rekao, Aleksandar Vučić veliki gubitnik, izašao iz svega ovoga kao veliki gubitnik. E pa zato opozicija ne zna šta radi. On nije izašao iz ovoga kao veliki gubitnik, on je izašao kao veliki dobitnik. Veliki gubitnik je Republika Srbija i svi njeni građani. Aleksandar Vučić je kao veliki dobitnik dobio još ko zna koliko dana na vlasti, još ko zna koliko dana nekažnjeno kršenje Ustava, jer ovo je bilo kršenje Ustava, kažem, on je tamo otišao da predstavlja zemlju, jer prvi put u životu se desilo da on nije prekršio Ustav u segmentu zastupanja. Jedna od ustavnih kategorija koje on ima pravo i po zakonu o predsedniku je da predstavlja državu u zemlji i inostranstvu. I on je stvarno predstavljao Republiku Srbiju do te mere da se umota u nju. A zašto? Kad tamo Republika Srbija nije bila na repertoaru. Pa upravo zato da po nalogu svojih gazda spoji nespojivo i da baci stigmu na Republiku Srbiju i ceo srpski narod, koji se nigde u rezoluciji nije pominjao, ali njegovim performansom će sada svi koji to budu gledali reći da ova rezolucija je protiv Srbije i protiv srpskog naroda. I on je to odradio na fantastičan način i gazde će mu zato biti zahvalne i zato je dobitnik i ostaće ovde još neko vreme dok ga ne budu potrošili. Da vas pitam šta mislite, evo, kao diplomata, videli smo niz nekih atentata u zadnje vreme, o čemu se tu radi? Ja, ko to zna, mi još nismo utvrdili ni o čemu se radi na atentatu na Đinđića, a da ne spominjem tamo neko Kennedy-a. Nema sumnje da svi atentati imaju te vrste, političku pozadinu. Šta je politička pozadina? Ja sam tu nedavno gledao na internetu, hvala Bogu, možete da vidite sve, nema više nikakvih tajni, pa sam gledao i neki govor ovog slovačkog premijera. Ja? Da, u kojem je nacrnio, ogadio i rasturio u param parčat Svetski ekonomski forum, ovu zdravstvenu organizaciju i uopšte celu COVID ekipu. Tako da nije nemoguće da su mu uzvratili oni,
i ja bih bio lično najskloniji tom uverenju, ali u svakom slučaju to je političko ubistvo. Da li će ikada biti rasvetljeno? Super. Dobro, on je preživeo. A sad, ja, da li sveti, da. Da li sledi osveta njegova? Kad pa, pričamo o unutrašnjoj, jer on je sad sigurno, on bi sad najviše volao da budu izbori u Slovačkoj, gde bi sad uzeo možda 70% glasova ili više, i ovaj, mogao bi da materializuje to što je, eto, izvukao nekakvu živu glavu. S druge strane, da li je moguće da reterira? Da li je to moguće? Sad sve zavisi od tog njegovog zdravstvenog stanja, pretpostavljam, jer izveštaji su bili da se bori za život. Sad ne znam, odjednom su utihnuli, ne znam da li još uvek u tom stanju. Ne, ne, sad je kažu da je stabilno, da, da. Zavisi od toga koliko će se osjećati sposobnim da nastavi žestoku borbu koju je započeo, jer on je faktički udario na neki način slično Orbanu na temelje tih nekih drakonskih, nenormalnih zakona koje je Evropska unija počela da usvaja i da sprovodi. O njemu se to nije, kažem, to je velika borba, to je borba na život i smrt. I evo upravo njegov slučaj to i pokazuje, da ovi najverovatnije ne prezaju ni od čega. Kažem, vrlo bih to povezao sa politički motivisanom pozadinom. A ovo u Iranu što se desilo, da su tri helikoptera, da je stradao samo, da je stradao jedan helikopter, odnosno da je se srušio, i da je tu baš bio baš predsednik i ministar inostranih poslova i načelnik te oblasti i jedan verski lider, i tu je bio i šef obezbeđenja iranskog predsednika, dakle koji elita je dočekivao i ispraćao predsednike koji to radi, to mu je posao u okviru države. Šta možemo da kažemo o tome? Ja bih rekao samo jedno. Baš velika slučajnost. Neka oni to tamo dalje sad raščivijavaju, ali to je baš velika slučajnost. Pa dalje iza toga, da neka sad svako to shvati na svoj način. A šta možete da kažete vezano za, evo, i još jednu temu, dakle, to su izbori u Republici Srbiji, pričamo o lokalnim izborima, nekako su pali u senku ove rezolucije, ali ne samo toga, nego i ovih koji pozivaju na izbore, ovi koji bojkotuju, nema lokalnih tema, izbori za Beograd, kao da su biti ili ne biti. Ovamo imamo i ostale opštine u Srbiji koje niko ne pominje. Većinu. Niko ne priča o nekim lokalnim temama, nego svi lome na velikim temama. To se zove distrakcija ili metod odvlačenja pažnje od glavnih tema. Tako, tu je izašla zato i ta Srebrenica i taj njegov celi performans, koji, kažem, ima i drugu praktično antidržavnu pozadinu i agendu. Što se tiče tih svih mogućih izbora, oni su zamaskirali sve što nam se dešava na Kosovu i Metohiji, a na Kosovu i Metohiji nećete obratiti pažnju na to da su je zatvaraju srpske pošte, da je zatvoren trezor, da se to pitanje dinara i dalje nije rešilo na pregovorima koji su među vremenu bili, neće se ni rešiti još uvek na taj način. Da ljudi tamo i dalje pate, da je iseljavanje sve intenzivnije i intenzivnije, da se na severu Kosova i Metohije utvrđuje i učvršćuje kosovska državnost. Znači, sve vi to nećete čuti i videti. Nećete videti i čuti još jednu treću ekskluzivnu vest za vas, poštovani pratioci Balkan Infa, a to je da, recimo, su u ruskoj štampi objavili podatke da Srbija u tajnosti intenzivno traži i pregovara o novim partnerima za dobavljanje gasa i za tu ispunjavanje onog, mislim da je to bio Vašingtonski sporazum, gde se obavezala diversifikacija energetske politike države. Tako je. Dakle, Rusi su to objavili, ja sam dobio o tome vesti, ovde to nigde nismo čuli ni videli, evo, danas ćete prvi put, vi koji gledate, to čuti vi. Znači, dešavaju se ispod žita neverovatne stvari, propast. Ja to zovem propast na svim frontovima.
Evo još jedna sitnica, kod mene u mom kraju smo dobili sad juče prekjuče glasačke listiće i pazite šta se desilo. Desilo se to da su nas tri solitera, odnosno to je negde oko 200 stanova, pa računajte da u svakom stanu ima po najmanje 2-3 glasača, sve su nas odjednom bez ikakvog obrazloženja izmestili na potpuno jedno novo udaljeno glasačko mesto i van naše mesne zajednice. I svi su se uzbunili šta je ovo, zašto je ovo, ja sam malo čeprkao šta i kako i o čemu se radi, najverovatnije o čemu se radi. Radi se o tome da su u međuvremenu na našu mesnu zajednicu prijavili ko zna koliko ovih lažnih glasača, i bez obzira na to što u međuvremenu kao fol donet neki zakon, pa nema što, sve su to oni ispeglali u policijskoj stanici, u evidenciji, odnosno u opštini, a nas starosedeoce iz tih tri solitera koji znamo svi međusobno, jer tu stanujemo po 50 godina, nas su makli verovatno zato da ne vidimo ko će sve doći da glasa na ono mesto koje je nama tu ispod nosa i koje se decenijama unazad glasa. Izbacili su nas tamo negdje neku bestragiju. Tako da se sprema ponovo velika krađa, nema nikakve dileme. A što se tiče svega toga o izborima dalje, ja ne bih više tu mnogo pričao, toliko sam puta pričao, samo ću ponoviti jednu stvar. Izbori su bili protivustavni, protivzakoniti, nelegalni, nelegitimni, takvi su i dan danas, svi koji na njima učestvuju krše ustav i zakone, drugim rečima su kriminalci i ulaze tamo da bi učestvuju na izborima samo iz materijalne koristi. U međuvremenu su se pojavile ove fantomske liste koje su nas još više u to uverile, otvorile oči i onim nevernim Tomama koji to do sad nisu verovali. Znači, to su sve pipci tog, te mafijaške hobotnice. Ne postoji nikakav drugi način u Srbiji da se nešto promeni od svega ovoga što smo čuli sada i videli, osim da se ide na masovni, pazite, reč masovni je kritična, masovni bojkot koji će u potpunosti delegitimisati i delegalizovati i onako nelegalni i nelegitimni izbore, drugim rečima ta ćemo isprečiti da formiraju takvu vlast još jednom, jer ovaj sad izlazak na ove izbore vodi samo u jednom pravcu, a to je da im se faktički abolira ova prethodna izborna krađa. Znači, svi koji sad doće da izađu na izbore su saučesnici u aboliciji prethodnih izbornih krađa na svim nivoima. Kriminalci jednaki kao i oni. Šta ima novo u MOBI? U MOBI će sada biti uskoro velikih novosti. Mi se grupišemo i prikupljamo ljude od integriteta i napravit ćemo jedan veliki državotvorni savez. I za sad još neću reći, ali bit će zvanično saopštenje, bit će određenih akcija. Samo ću jednu stvar reći. Poštovani građani, budite spremni na to da branite Ustav i zakone Republike Srbije. Pa dobro, trebalo bi da brane inače, da. Pa znači, budite spremni da izvršavate svoju ustavnu i zakonsku obavezu odbrane države. To je to. I evo da vas pitam isto, pošto smo pomenuli MOBU, znamo da tu i Branko Dragaš, tu je Kuzović, i Pajović, Komazec i Komazec, tako dalje. Da. Tu su Danko, ljudi koji su poznati. Danko Vasović. Vasović. Da. E sad da vas pitam, koja je razlika, na primer, između MOBE i ovih nekih drugih organizacija koje isto kažu da su patriotske i tako dalje? Imali smo jedinstveno ovaj pokret Mi glas iz naroda, imali smo onda ove neke organizacije koje su, na primer, Jovana Stojković, pa onda dr. Kamila Alečković, pa koliko je svih tih organizacija bilo, pa onda imamo Dostojni Srbije, pa Skupštinu Slobodne Srbije i tako dalje. Dakle, sve te organizacije su razbijene. Razbijene, da. E pa ovako, za sada
UDBA nije ušla u MOBU. Mi imamo još uvek čvrsto, tvrdo jezgro, da tako kažem, nas nekoliko, za koje ne verujem da će UDBA moći da nas kupi. Broj 2, u MOBU nije ušao strani faktor. Mi se ne družimo ni sa kakvim ambasadorima i ne primamo nikakve novce za formiranje nekakvih programa, realizaciju, u drugim rečima, ne mogu da nas korumpiraju i neće moći da nas korumpiraju. Javno imamo prihode od nešto malo jadnih članarina koje su 100 dinara mesečno ili više ako neko želi da uplati. I trenutno na našem žiroračunu ima negde oko 19.000 dinara. Drugim rečima, mi sami finansiramo svoj pokret i sami radimo sve i nećemo dozvoliti da nas bilo ko iz tih stranih fondacija, nevladinih organizacija, ambasada, UDBA i svih ostalih finansiraju, drugim rečima razbijaju. Koliko ćemo uspeti da se izborimo protiv toga, vidjet ćemo, zato što se masovno širimo, znači naše članstvo postaje svakim danom sve veće i veće. Kad kažem članstvo, mislim na simpatizere. Poštovani slušalci, cilj pokreta MOBA nije da bude politička partija koja će imati svoje članstvo, nego je naš cilj da vas, pojedince, istomišljenike, motivišemo da u svojim mestima pokušate da formirate grupe i grupice istomišljenika i da sprovodite ono što mislite da je ispravno, a u saglasju je sa nama. Drugim rečima, zašto mi imamo stalno demonstracije u Beogradu? Desi se, nažalost, jel, ribnikar ili ovo što se desilo. Beograd ustaje, ostatak Srbije, eventualno Novi Sad, tu i tamo nešto, sve ovo ostalo stoji. Ne, ljudi, ne može tako. Znači, mi moramo da decentralizujemo svest i decentralizujemo želju i potrebu za protestima, a u nekim slučajima i obavezu, kao što je obaveza odbrana zemlje, odbrana ustava i odbrana zakona. Znači, svi moraju to da rade. Da li se nalazili, kako se zvalo, ono, pozorište u kući, uvek smo se smejali tamo, pržogranci i tako da. Znači, bilo gde da se nalazite, ljudi, vi ste dužni da branite sebe, svoju porodicu, vrednosti, tekovine, tradicije, svojih predaka i ustave i zakone ove zemlje. Nemojte čekati da ovde u Beogradu mi kao sad nešto. Beograd ne može to sve da iznese na svojim leđima bez vaše podrške. Trenutno je situacija takva. Znači, u svojim sredinama pravite ćelije, udruženja, pokrete, istomišljenika. To je MOBA. Mobilišajmo se. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala i vama na poverenju i želim vam svako dobro. Takođe, hvala na ekskluzivama. Hvala i vama na pažnji. Ovo je bio još jedan intervju produkcije Balkan Info. Ostanite uz nas. Prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.